ja sam The Crazy Gamer ili ti Stefan sa kanala The Crazy Magic Tricks i The Crazy Show. Sada, ja ću malo premešati karte. Okay. I sa mnom je tu moj drugar Crni Gruja. Tako je. Znači snima malo mene. Hvala. Ti ćeš Grujo, ja bi te malkice zamolio. Znači, koji ti je srećan broj da mi kažeš? Srećan broj mi je 10. Ljudi, vidjet ćemo se za nekoliko sekundi. Pozdrav s njom. Da ljudi. Znači, srećan broj ti je 10. Pazi, meni je 3, tako da je 10 manje 3, 7, ali tako? Da. Taj broj 7 možeš da vidiš u kazinu, znači na one lotom brojevima i na svačemu nečemu. Znači, ako nađemo ovdje jednu sedmicu, i stavamo je nakopako sam rekao, napako celog špila, tako, pošto tebi su zauzete obe ruke, ja ću otkinuti pa trećinu od ovog špila i od ovoga 2/3. Mogu sam ja s jednom rukom. Pa dobro, ali jebi. Ovo ćemo izmešati, pošto ti ne možeš da, pošto držiš kameru s jednom rukom, a ne možeš da mešaš onda. Da. Evo ja ću izmešati. Presečem, ti upamtiš ovo. Znači, Pamti kamera, ne pamtim ja. dobro. Inače, ti bi mogu da presečeš da ga doćiš, ali pošto razume se. Evo ovako, ako nađemo ovdje sedmicu, tako. Da. Izbrat ćemo 3 puta po 7 kao na onim brojevima na loto onim kufima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajmo još jednom izbrati sada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dvorka. Magija! Ne kapiram, treba si da nađeš sedmicu. Kako? Ne kapiram trik! Ne! Pa ovo je tvoja karta, Ne! kako? Ne! Da, to je moja karta. Pa treba da nađe tvoju kartu, a ne sedmicu. Evo ti ako hoćeš sedmicu. Evo ti ako hoćeš sedmicu. Znači, to je fora! Ja sam glup, ne kapiram. Dobro, to je to ljudi za ovaj klip. Vidimo što nekom od kraja rečeš. Ćao!